Policija je pronašla ostatke ljudskog tela, za koje se sumnja da pripadaju Jovi Kecmanu, fitness instruktoru koji je nestao 24. septembra 2020. godine u Malom mokrom lugu u Beogradu, a za koga se sumnja da je jedna od žrtava klana Veljka Belivuka. Kako naš izvor otkriva, u toku su DNK veštačenja, koje bi trebalo sa sigurnošću da potvrde da li su nađeni posmrtni ostaci Kecmana. Na jednoj od lokacija koja je detaljno pretresena posle hapšenja kriminalne grupe koju su predvodili Veljko Belivuk i Marko Miljković, pronađeni su ostaci za koje se sumnja da pripadaju nestalom treneru. Od članova njegove porodice uzeti je DNK kako bi se uporedio sa pronađenim dokazima. Istražitelji su od prvog dana sumnjali da iza Kecmanovog nestanka stoji ekipa Velje Nevolje. Fitness instruktoru se izgubio svake traga kad je prema rečima porodice otišao da se nađe sa drugom. Kako su ispričali, kada je posljednji put izašao iz kuće, nije ponao mobilni telefon, ali jeste 16.000 evra. Kako je ranije rekao njegov otac, Jova je podigao kredit i pozajmio deo novca, ali mu nije rekao zbog čega.